Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i ovog ponedeljka zajedno na Novoj. U prvom delu emisije sve aktuelnosti analizirat ćemo sa Marinikom Tepić iz stranke Slobode i Pravde. Idemo, nažalost, i do Severne Makedonije koju potresaju, kao i ceo region, odjeci jezivog, zaista neviđenog zločina. Ovo su teme dana po našem izboru. Region traga za Ljupčom Palevskim Palčom, ubicom devojčice iz Skoplja i organizatorom još jednog ubistva. Jedna osoba je napustila zemlju u vozilu zajedno sa svojim advokatom. Otišao je u Beograd, odakle sutradan odlazi u Bugarsku. Tužilaštvo ćuti na falsifikovanje potpisa, a sud obesmišljava izborni postupak, upozorava deo članova Gradske izborne komisije. Kojima nam je sud poslao poruku da na izborima može da učestvuje svako ko skupi tuđe lične podatke i ko pribavi pečat nadležnog organa ili dovoljno dobru kopiju, falsifikat tog pečata. Da li je pogrdna pesma SPS-ovaca iz Blaca samo izolovani incident ili pokazatelj šta njihovo članstvo misli o naprednjacima? Proglas nije politička alternativa ni vlasti ni opoziciji, to poručuju iz te inicijative. Proglas je i pozvao građane Srbije da se uključe u javni život, danas u susret izborima, da učestvuju masovno na izborima i da se izjasne o tome kako žive i kako osjećaju probleme u ovoj zemlji. Nije ih pozvao da se glasaju za bilo koju političku stranku. Kakvu alternativu Šapićevoj vlasti u Beogradu nude Srbija protiv nasilja i koalicija Dveri i Zavetnika? U temi dana Dobrica Veselinović i Ratko Ristić. Pobedi i ne daj se, pobedi ne predaj se. Vlada i bajka sa dečjim horom RTS-a uz podršku Nurdora održat će donatorski koncert u Zvezdara teatru i tim povodom bit će danas među nama. U ime onih koje pamtimo. I da krenemo. Informacija o surovom ubistvu nestale devojčice iz Skoplja i likvidaciji jednog muškarca iz Velesa postala je vest broj 1 u regionu. Glavni osumnjičeni za ubistva, Ljupčo Palevski Palčo, pobegao je u Beograd, pa zatim u Bugarsku. Ministar unutrašnjih poslova Severne Makedonije, Oliver Spasovski, saopštio je da je otac 14-godišnje devojčice učestvovao u njenoj otmici kako bi iznudio novac od njene majke. Drugi ubijeni, Pančo Žežavski, nije bio povezan sa ubijenom devojčicom Vanjom, ali mu je zbog povezanosti sa jednim od osumnjičenih nakon ubistva ukradeno vozilo kojim je kasnije oteta devojčica. Kako se sumnja, devojčica je ubijena istoga dana kada je oteta. Za učešće u ovom zločinu ukupno je osumnjičeno 5 osoba. A petoto lice? Peto lice, otac maloletnika, je priveden i saslušan, a nakon toga će biti preduzete mere po nalogu javnog tužioca. Kao što već znate iz saopštenja, motiv je imovinska korist, koja je jedno od lica u dogovoru i saznanju, prema prvim informacijama, sa članom porodice, organizovalo izvršenje krivičnog dela u nameri da iznudi novac od majke maloletnika, od koje su svi umešani želeli da steknu materijalnu korist. Jedna osoba je napustila zemlju u vozilu zajedno sa svojim advokatom. Otišao je u Beograd, odakle sutradan odlazi u Bugarsku. Više informacije o ovom slučaju ima naš kolega Miško Ivanov, novinar iz Skoplja. Miško, najlepše hvala što nam se uključujete večeras među nama. I kažite mi, molim vas, za početak, je li ima nekih novih saznanja? Zašto je devojčica ubijena samo nekoliko sati od trenutka otmice, ako je planirana iznuda novca od njene majke, kako čujemo? Pa to je glavna informacija, to je glavna vest da je iznuda u pitanje i zato je 14-godišnja devojčica iz Skoplja, Vanja Đorđevska, čije je telo pronađeno juče i zato što u Makedoniji i u Skoplju, generalno u Makedoniji je, svi smo u šoku, da je ona kidnapovana zbog iznude. Motiv je koristoljubije, tako su rekli makedonski vlastne, nadležne institucije, obvinitel i ministar unutrašnjih poslovi. Kazao je da je jedno od lica u dogovori sa članom porodice organizovao zločin u cilju iznude novce od majka. Ono što imamo kao informacije je da je navodno majka prodala neki stan koji ima, pa su oni iskoristili to da praktično uradi ona iznude i zato je delo koristoljubije. Glavni osumnjičen, kao što pominjete, Ljupčo Palevski Palčo, prema informacijama je u Bugarskoj, to je ono što kaže ministar Spasovski, otišao je u Beogradu, danas smo videli izjavu njegov advokat koji praktično ga je vozilo prema Beogradu, koji je rekao da ništa nije znao o ovome, zato što Ljupčo Palevski Palčo je rekao da mora da ide na pregled, medicinski pregled u Beogradu. On se vratio u Skoplju, advokat Ljupčo Palevski, i je rekao da je zgrozen i da ništa nije znao i da je praktično prevaren. I sada, Miško, ima li nekih novih detalja u vezi sa ulogom oca ubijene devojčice u celom ovom slučaju? Ona što imamo kako posljedna informacija je da u svakom trenutku se očekuje da oca bude izveden ispred krivičnog suda, da da svoju izjavu. Prvo, kad je nestala, sad već ubijena, monstruozno ubijena Vanja, prvo u policiji je prijavila njena majka, recimo oko 8 sati, ako dobro sam čuo ministar Spasovski, a potom 3 sate kasnije, oko 11 sati je prijavio da je njegova ćerka nestala i otac. Ali otac sad treba da ide ispred krivičnog suda zato što prema informacijama on je podelio informacijama o danu i vremenu kada je njegova ćerka otišla iz kuće, oko 10 sati istog dana. I praktično tada Vanja je ubijena iz pištolja, a potom je zapaljeno vozilo kojom je kidnapovana. Rekao Spasovski na konferenciji prije podne, rekao sam da je motiv koristoljubije i sad se očekuje da vidimo šta će otac Đorđevska da pomene ispred krivičnog suda, ispred obviniteljstva, da vidimo šta i kako ima, kako informacije, iako otac praktično Đorđevska je već bio priveden u policiju, ali sad ide ispred nadležnih organa, odnosno u krivičnog suda, i verovatno će da policija i obviniteljstvo da imaju još više detalja oko to što se i kako se dogodilo, zato što oni koji što su trenutno u pritvoru, oni su praktično sve rekli kako i šta se dogodilo oko ovaj monstruozan čin. Da. Miško, ovo je izuzetno brutalan zločin. Je li potvrđeno i da je druga žrtva ove grupe, Panče Žežavski iz Velesa, ubijen zbog svega 500 evra duga? Je li to informacija koja je potvrđena kao tačna? Jeste, i to je potvrđeno kao informacija. Spasovski je rekao i obvinitel Bugarski su rekli da se radi za dug od 500 evra. Ali policija ne povezuje, radi se o ista grupa, ali policija ne povezuje ubistvo Žežovski i mala Vanja, ali povezuje automobil koji je uzet od Panče Žežovski. Radi se isto o iznodu od 500 evra i oni samo uzimaju auto od Žežovski i u tom auto praktično posle je vežana i stavljena u, kako se zove, vreća za spavanje. Vrzana je bila mala Vanja i je bila u gepeku auto i nakon toga su je odneli u ono selo, tu u blizinu Skopsko, zove se Brazda, gde je praktično i ubijena. Da. Hvala najlepše na ovom javljanju. Bio je ovo naš kolega Miško Ivanov, novinar iz Skoplja za Među nama. Hvala još jednom. Ukoliko presude sudova da navodi o falsifikovanju potpisa ne dovode u pitanje pravilnost odluke Gradske izborne komisije niti odluke o proglašenju liste, ostanu na snazi, suština izbornog prava biće svedena na formalizam, na ispunjavanje nekih uslova koji niko neće morati da dovodi u pitanje. Na to su upozorili predstavnici koalicije Srbija protiv nasilja u Gradskoj izbornoj komisiji Sofija Mandić, Vladica Ilić i Zoran Alimpić. Prema njihovim rečima, ove sudske odluke nas mogu uvesti u jednu ozbiljnu političku krizu gde ćemo dočekati izborni dan, gde će se od 13 ili 14 lista za više od polovine sumnjati i pojavljivati ozbiljne sumnje kako su se neke osobe uopšte našle na listićima. 3 presude koje su potpuno obesmislile izborni postupak, kojima nam je sud poslao poruku da na izborima može da učestvuje svako ko skupi tuđe lične podatke i ko pribavi pečat nadležnog organa ili dovoljno dobru kopiju, falsifikat tog pečata, da izborni postupak uopšte ne dotiče sumnja da je neko podneo listu koja nema podršku ili jedan deo podrške je lažan i sporan i da to uopšte nije pitanje za ni Gradsku izbornu komisiju, a ni sud. A mi ćemo u narednim danima podneti ustavne žalbe, odnosno pomoći građanima koji budu želeli da podnose ustavne žalbe da ih podnesu, jer smatramo da ukoliko ove presude ostanu na snazi, da će one stvoriti utabati jednu sudsku praksu koja je nedopustiva u našem poretku, gde će suština izbornog prava biti svedena na formalizam. Dani prolaze, a pritužbe o falsifikovanim potpisima za izborne liste i pitanja odakle pare za stranačke call centre se ređaju. Tužilaštvo još uvek ćuti. Neke to ćutanje ironično podsjeća na bajku o uspavanoj lepotici. Ona se ubola na vreteno i odjednom je pala u dubok san. Ovo je na izgled jedino objašnjenje rada mnogih institucija širom zemlje. Na dnevnom redu ovaj put tužilaštvo. Nije naravno ništa novo reći da se naše tužilaštvo prema raznoraznim kršenjima zakona i zloupotrebama kada to čine predstavnici vlasti ili establishmenta odnosi krajnje blagonaklono, odnosno da zatvara oči. Ako se pitate zašto, evo nekoliko povoda. Recimo, 17. decembra možeš da radiš? O, mogu da. Ivana Mirosavljević i dnevnica je 9.000. Treba da se glasa pred dolazak na posao. Pošto je snimak javno prikazan, tužilaštvo kao javna institucija je trebalo javno i da odreaguje, a to je da formira predmet, pozove lice koje je taj snimak objavilo i ispita na bliže okolnosti, jer bi on u ovom slučaju bila svedok. Nakon toga, pored snimka koji je dokazni materijal, da sasluša i lica koja su bila prisutna. Međutim, nije. U međuvremenu se oglasio poverenik za informacije od javnog značaja. Ne postoji osnov za reagovanje poverenika u slučaju rada call centra SNS-a i mogućoj zloupotrebi ličnih podataka svih građana, saopšteno iz kancelarije poverenika. Da li je trebalo tužilaštvo odmah da reaguje? Po mom mišljenju, da. To jeste krivično delo i trebalo je. Ono je, možemo reći, sa krivično-pravnog stanovišta svršeno delo samim tim ako vam neko nudi novac. Iz Beogradskog višeg javnog tužilaštva čini se prebacuju loptu na Republičku i Gradsku izbornu komisiju. Za sada navode samo to da one imaju ovlašćenja i obavezu da utvrde nepravilnosti i nezakonitosti u izbornom procesu. Ako nešto utvrde, očekuju da ih o tome obaveste. I RIK i GIK nisu institucije koje se bave krivičnim delima. One utvrđuju sasvim nešto drugo i njihova nadležnost je opisana u Zakonu o izborima. Dok neki pozivaju tužioci u Srbiji da prestanu da ćute i sankcionišu sve one koji su umešani u kupovinu glasova, mi stigli smo do drugog poglavlja srpskoj izborne verzije Trnove Ružice, tvrdnje o falsifikovanju potpisa na izbornim listama. Konačno imate taj slučaj gde iz Vranja bukvalno kuljaju nekakve falsifikovane izjave podrške, dakle govorimo o 6.000 izjava. Sve što je od informacija do sada pristiglo jeste da je prvo osnovno tužilaštvo u Beogradu po službenoj dužnosti formiralo predmet povodom medijskih navoda o eventualnim zloupotrebama ličnih podataka prilikom sastavljanja izbornih listi. Što samo po sebi ne znači ništa. I 10 dana se ne dešava ništa, ja mislim da je to sa stanovišta normalnog funkcionisanja bilo kog tužilaštva u bilo koje zemlje na svetu ne prihvatljivo. Ima li onda vremena do 17. decembra da se sve ovo razreši? Makar neka počne, a kad se počne ima i nade da se završi. Irena Štikovac, Televizija Nova. Dakle, danas smo na manje od 2 nedelje od novih vanrednih izbora. I pred svake izbore na nekoga iz SPS-a naljute se naprednjaci. Tako to ide. Među onima na koje su bili kivni su i potpredsjednici socijalista Branko Ružić i Dušan Bajatović. Posle prošlih izbora ljutnja je pala na ceo SPS zbog koketiranja sa Rusima u kampanji, da se podsjetimo. Sada je sumnje u odnose u koaliciji podgrejao i sam lider SPS-a Ivica Dačić, ali više ćemo sada čuti od naše Marije Čanković i njenog sagovornika. Pa nam kaže, Marija, šta je ovoga puta bio okidač za spekulacije ove vrste? Majo, ovog puta okidač za spekulacije jeste bila izjava samog lidera socijalista Ivice Dačića, koji je rekao da SPS ne mora da bude pri vlasti i da ukoliko naprednjaci to žele, slobodno mogu da razgovaraju sa nekim drugim strankama. Iako je negde podvukao da zapravo pouzdanijeg partnera od SPS-a naprednjaci ne mogu da imaju. Sad, ono što smo primetili i poslednjih dana jeste da su zapravo na naslovnim stranama provladinih tabloida napadi na članove Socijalističke partije Srbije. Šta nam to govori? Da li se možda vlast plaši ili zaista ove reči Ivice Dačića možemo da protumačimo i ozbiljno? To danas pitamo mog sagovornika Vojislava Milovančevića, koji je urednik političke rubrike na portalu nova.rs. Gospodine Milovančeviću, kako vama zvuče ove izjave lidera socijaliste Ivice Dačića? Da li zaista, kako on kaže, oni žele da sarađuju sa naprednjacima, ali ukoliko naprednjaci to ne žele, ne moraju? Šta mi mislite? Da li zaista naprednjaci ne žele saradnju i kako ovo sve možemo da protumačimo? Pa, pre svega, ta izjava Ivice Dačića je poruka Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci da postoji alternativa i njima, a da postoji alternativa i socijalistima. S druge strane, podsjetit ću da su socijalisti izašli u kampanju sa sloganom Ivica Dačić premijer. Dakle, oni očekuju da njihov lider bude taj koji će biti predsjednik vlade nakon ovih izbora. A s druge strane, i ovo što rade u Srpskoj naprednoj stranci, ovi napadi i ovo sve što vidimo na naslovnim stranama medija koji su naklonjeni režimu, treba tumačiti kao standardnu priču pred svake izbore. Mi pred svaku izbornu kampanju i tokom izborne kampanje imamo to Vučićevo treniranje strogoće nad Ivicom Dačićem. Nekad je to manjeg intenziteta, nekad je to većeg intenziteta, ali opet to je nešto što svaki put viđamo. Međutim, ovog puta čini se da je ulog mnogo veći. Iz razloga što naprednjaci neće moći samostalno da formiraju vlast kako pokazuju ankete istraživanja javnog mnjenja i sam Vučić je svestan da mu je Dačić potreban. S druge strane, Dačić osjeća da je njegov ucenjivački potencijal mnogo veći nego što je to bio u prošlosti i tu dolazi do tog sukoba. I sve ovo što vidimo u prethodnom periodu je zapravo posledica toga što, kažemo, s jedne strane postoji ta potreba Aleksandra Vučića da trenira strogoću nad Dačićem i socijalistima pred svake izbore, ali kao posledica toga što, kažem, imamo situaciju gde naprednjaci ne mogu baš da budu 100% sigurni da će imati većinu nakon ovih izbora, jer njihova stranka je u padu iz izbornog ciklusa u izborni ciklus. Ako pogledamo i nakon prethodnih izbora koji su održani, oni nisu imali tako stabilnu većinu. Sad, na pamet da me pitate, nisam siguran da su baš i sa Mađarima mogli oni da formiraju tad samostalnu vlast, da su im i tad potrebni bili socijalisti. Dakle, da nije bilo socijalista, ne bi bilo ni Vladimira Orlića kao predsjednika Skupštine u prvom redu, jer su to bile prve odluke te vladajuće većine, ne bi bio usvojen budžet, ne bi bilo vlade i tako dalje i tako dalje. A sad opet postoji taj strah da li će se Dačić okrenuti nekim drugim opcijama nakon ovih izbora. Da li onda, na osnovu ovoga što ste nam sada rekli, možemo da zaključimo da se negde naprednjaci zaista jesu uplašili, s obzirom na to da ste rekli baš eto i da im pada rejting iz izbora, iz jednog izbornog ciklusa do drugog? Da li je, dakle, ovo zaista znak da su oni negde u strahu? Pa sasvim sigurno jesu u strahu, jer ne plaše se oni toliko toga što će Dačić možda biti sutra premijer, koliko se u osnovi njihov lider, Aleksandar Vučić, koji, ja ne kažemo, nije formalno lider, ali je suštinski on i dalje sve i svija u toj stranci, plaši uopšte mogućnosti da on deli odgovornosti vlast sa nekim, da on mora da pita nekoga drugog za neku odluku. Vidimo kako ova vlast funkcioniše, vidimo kako se pred izbore sad evo Vučić izađe i kaže da ćemo 10.000 dinara ovoj društvenoj grupi, pa ćemo penzionerima dati 20.000 dinara, pa ćemo ići na ova povećanja, a onda dođe ministar financija, na primjer, kaže da, to što je predsjednik rekao, to će stvarno tako biti. Evo ja kao ministar financija to garantujem. U situaciji gde vi imate drugačije podeljene karte i gde je neko ipak ravnopravniji u toj vladi, Vučić ne može donosi takve odluke, jer može da padne vlada, može taj da se povuči i da kaže slušaj prijatelj, ja neću da radim onako kako mi ti kažeš, imam ja neko svoje mišljenje. U suštini, čitava ova priča i ovaj strah koji, kako ste vi to isto karakterisali, potiče iz zapravo zebnje Aleksandra Vučića da bi mogao da se pojavi neko u toj vladi ko bi imao svoje mišljenje i ko ne bi pošto poto klimao glavom na sve što on kaže. Zato što ili da možda čak i Dačić promeni stranu. To je bilo ranije. Ili da Dačić promeni stranu. 2008. Dačić nije samo 2008. On je 2012. promenio stranu. Podsjetiću da je on bio koalicijni partner tada velike demokratske stranke i tadašnjeg predsjednika Borisa Tadića, da je onda odlučio da bude sa naprednjacima. To bi bio treći put da on to uradi. Ali nisam ja toliko siguran da je to baš moment da će on to sad u ovom momentu uraditi. Naravno, postoji ta opcija, zavisi od rezultata izbora. U politici, posebno u Srbiji, je sve moguće, pa i to da se neko preko noći promeni. Samo nije moguće da Vučić sutradan postane demokrata, pošto to nikad nije bio, neće biti ni posle ovih izbora. Ali što se tiče Ivice Dačića, kod njega su sve karte otvorene i mislim da je moguće da on promeni stranu, ali nisam siguran da će se to desiti nakon ovih izbora. Hvala najlepše što ste govorili za među nama. Majo, bio je sa nama Vojislav Milovančević, urednik političke rubrike portala nova.rs. A kako stvari stoje nakon ovih njegovih izjava, čini se da ćemo o ovom odnosu naprednjaka i socijalista govoriti i u narednom periodu. Hvala ti, Marija, mnogo. Pozdravi nam i Voju. Hvala najlepše i njemu. A mi smo došli do naše prve gošće danas u Među nama. Potpredsednica stranke Slobode i Pravde i nosilac liste Srbija protiv nasilja, Marinika Tepić, među nama. Dobro mi došli i hvala najlepše na gostovanju. I koji vam je negde utisak u ovom trenutku? Dakle, evo, mi smo lagano došli do 4. decembra. U kojoj je fazi kampanje? Dve nedelje su ostale praktično pred izbore. Imam utisak da je tiša kampanja nego što je bila, ali možda to i ne čudi s obzirom na direktne povode zbog čega su izazvani ovi izbori, u prvom redu parlamentarni izbori. A to je i duboka politička kriza u smislu bezbednosne krize, egzistencijalne krize, dva masakra koja su se dogodile, tih strašnih, naravno, događaja koji su promenili Srbiju i sav trud vlasti da se ponaša kao da se ništa nije dogodilo, da mi evo 6 meseci kasnije treba da gledamo roditelje ubijene dece koji protestuju, imali išta strašnije nakon tragedija koje su se desile. I dodatno je u svemu tome strašno što to nećete videti na televizijama s nacionalnom frekvencijom. Nećete videti to. Nećete videti istraživanje CINS-a i zaista hrabri podvig novinarke Ivane, ako dobro pamtim da se tako zove. To nećete videti ni na javnom servisu koji svi plaćamo i to je glavni alat, osim kriminala, korupcije, siromaštva i nasilja kojim Aleksandar Vučić vlada. Ja sam ovde u studiju predno, ne znam, 2 meseca recimo rekla ajde skinite se sa TV-a samo mesec dana obraćajući se direktno njemu i sigurna sam da bi rezultat bio potpuno drugačiji. Ali mediji jesu ključni alat i kao što vidite i u medijima sa nacionalnom frekvencijom, osim u onih zakonski određenih 45 dana kada moraju da pozivaju opoziciju, pa se sad nešto opozicioni predstavnici pojavljuju. Vi nemate ključne teme, nemate životne teme, nemate razloge zbog čega su ovi izbori uopšte u održavanju, jel? Kao da je to bio neki ćef Aleksandra Vučića da, kako je on simulirao, ispuni zahteve opozicije. U stvari imao je pobunu na ulicama Srbije širom Srbije, ne samo u Beogradu. Ima strašnu ekonomsku krizu sa kojom se suočava. Mi stalno navodimo primere sa kojima, kako da vam kažem, ne treba ni vi ni ja da objasnimo građanima kako se sve teže živi. I to ne samo onim građanima koji su na ivici siromaštva, već onog sloja koji se smatra nekim srednjim slojem, znači nekog sa stabilnim zaposlenjem, sa pristojnim zaradama. Baš sam pre neki dan pričala o tome, sada su najduže šetnje u prodavnicama. Znate, ne po parkovima, ne sa decom, ne sa prijateljima. Ljudi najduže šetaju u prodavnicama zato što ne mogu da kupe sve što su tog dana mislili da će kupiti novcem koji su poneli, a svakog dana mogu da kupe neki artikal manje. Cene su otišle u nebo, ljudi se zadužuju za elementarne stvari, za zimske jakne, kapute, deci uzimaju gotovinske kredite. Dakle, zaista je neizdrživo sa namerom da se ne obezbedi bolje stanje, jer ja kada slušam Aleksandra Vučića i njihov slogan Srbija neće stati, ja vidim da Srbija neće stati sa kriminalom, sa korupcijom, sa dužničkim ropstvom, jer mi kada pričamo o korupciji, što je nekako, da kažem, meni bar najveći fokus, kada bi se ta korupcija sasekla, a mi imamo plan i alate kako to ako promenimo rezultat 17. možemo da uradimo, onda će biti zaista mnogo drugačije za svakog običnog građanina. Pitala sam vas da li vam građani, pošto putujete Srbijom svakodnevno, da li vam pominju skupoću, da li vam pominju cene, ali hajde da ostavimo to za kasnije. Pomenuli ste sami CINS. Evo sada vidim na društvenim mrežama, a to prenose i provladini portali, onako kao ironično javlja se predsjednik sa neke tajne lokacije, vrlo je očigledno da je u jednom od tih call centara, da obrazložimo malo tu zamenu teza. Kaže se, naravno, nije ništa nezakonito u tome da imate call centre tokom predizborne kampanje, pa naravno da nije ako ih plaćate stranačkim novcem. Međutim, šta je ovde sporno? Šta je ono što, kao što kažete, na RTS-u i na drugim nacionalnim televizijama građani neće čuti o finansiranju toga kako funkcionišu? Prvo je grozno, nakon ovog nove vesti koje ste sada rekli, ta besramnost Aleksandra Vučića, da izloži ruganju i sprdnji sve i svaku temu koja ugrožava njegovu vlast i koja dokazuje da je u sprezi sa kriminalom, da podmićuje, da plaća ljude da glasaju za njega zato što je svestan da mu se vlast kruni i zato je naravno spreman na sve represivnije metode. Ali ovo što sada govorite, dakle, taj neverovatni poriv, taj neizdrž, što vi rekli, da ti stvarno izvrneš ruglu, jedan hrabri novinarski poduhvat, umjesto da kažeš prvi, ja hoću da vidim ko je ovde kršio zakon. Ja nikada nisam rekao da se plaća glas za Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Ja prvi da pozovem tužilaštvo da istraži. Iako tužilaštvo po službenoj dužnosti treba da reaguje samo čim dođe do saznanja da se ovako nešto dešava, dakle direktna korupcija, organizovani kriminal, korpus delikti, naočigled cele javnosti. Ali, kao i kada ste imali štrajk glađu, onda Srpska napredna stranka ima kontraštrajk glađu. Pa imate štrajk vlasti protiv opozicije. To nigde na svetu nema. I on je do takvog besmisla doveo sve ono što predstavlja neku vrednost. Pa evo i ova situacija sa memorijalnim centrom ubijene dece u Ribnikaru. Da li je moguće da ljudi treba, ti roditelji, da protestuju da bi njihova deca dobila memorijalni centar, na stranu to što postoje mišljenja sa kojim se konkretno i lično slažem da to ne... Mislim, to je mesto zločina, to ne može da bude više škola, a kamoli što su ih i vratili u nastavu posle nedelju dana. Ali, dakle, ceo taj poriv da se sve dovede do besmisla, da se svemu rugaš u lice, to je, ja mislim, to su ti posljednji trzaji diktatora, despota koji vidi da gubi vlast i koji nema drugi način da reaguje nego da pokuša ovako da ismeva jednu strašno ozbiljnu, kriminalnu organizaciju. I onda, a zašto ne bi rekao? Vi se sećate da on često ume da kaže ovi kriminalci oko njega ili neka krivična dela koja su se pojavila, on je nekoliko puta rekao nema pošteđenih. Evo, mi ćemo prvo očistiti naše redove, ili ja ništa nisam znao. Hoće li očistiti možda najpre svoje redove? Govorim konkretno o Ratku Dmitroviću kada je vodio Ministarstvo za brigu o porodici, pošto, evo, pričali smo o istraživanju CINS-a, imamo istraživanje BIRN-a, o 5 miliona evra proneverenih direktno potrebnih i namenjenih i deci i porodici. Pitam vas zbog toga što deluje da kampanja SNS-a u Beogradu se odvija na veoma neobičan način. Bio je ovaj miting u subotu za koji kao da ljudi nisu znali uopšte da će biti. Znači, jedno iznenađenje je bilo među Beograđanima, a dovedeni su ljudi van Beograda na beogradski miting. Šta to vama govori? Rekla je voditeljka dobrodošli u Beograd. To vam pokazuje koliko... Na beogradski miting. To vam pokazuje koliko je ljudi došlo na miting Srpske napredne stranke koju toliko vole, jeli, obožavaju, fenomenalni su i život daju za nju. Pa dobro, Nova Beograđani su videli onoliki broj autobusa jako dobro. Ono što, samo da se vratim na izuzetno važnu stvar pre nego što pređemo na sljedeću temu, oko ovog tužilaštva i korupcije. Vi imate danas također objavu baš sa tog mitinga gde se pojavljuje generalni sekretar vlade Novak Nedić, koji sa ovim kriminalcem Vidojevićem, koga zovu Aca Rošavi, znači također imate korpus delikti na licu mesta, fotografisani su od strane novinara Nova RS, da zajedno predvode ljude na miting Aleksandra Vučića. I ja isto, da živimo u normalnoj državi, isto bih očekivala da tužilaštvo odmah reaguje. Zato što vi imate sada dokaz onome o čemu mi godinama govorimo, da je Novak Nedić glavna sprega ili glavna kopča, kako bismo rekli, vlasti i mafije. Nema afere sa navijačima, sa huliganima, sa kriminalcima, sa zverima Belivuk klana, sa ubistvima u koje nije umešan Novak Nedić, ali tužilaštvo ne sme da mrdne, ne sme da pisne, zato što znaju da ga štiti Aleksandar Vučić zbog svega onog što zna. Dakle, mi moramo da demontiramo ovaj kriminalni režim, moramo da dekriminalizujemo pravosuđe, tužilaštvo u prvom redu i policiju. I ja jedva čekam dan kada bude smenjena ili kada smenimo ovu vlast, zato što sam sigurna da će među prvim istragama biti pokrenuta upravo ona protiv Novaka Nedića. Očekujete li istragu i protiv, rekla bih, kompanije koju ste posvetili možda najviše pažnje, protiv Telekoma? Juče ste nešto o tome govorili? Apsolutno, apsolutno da. Ona je bitna zbog onog prvog dela na početku razgovora kada sam rekla da, nažalost, građani Srbije ne mogu da vide ove informacije na drugim medijima. Telekom je s jedne strane služio kao kasica prasica Srpskoj naprednoj stranci da ispumpa novac odatle. S druge strane, da kroz sivu zonu napravi televizijske kanale da bi s jedne strane zagušio taj medijski prostor, simulirao takozvano balansirano novinarstvo, s druge strane da bude batina režima protiv opozicije, intelektualaca, slobodno mislećih ljudi, naravno zaštitnik režima, ali ono što se sada dešava, to sam čitala, mislim da je tekst Jelene Zorić u pitanju pre nekoliko dana, da su oni do te mere pojeli svoju vrednost, iako mi upozoravamo sve vreme da je pljačka veka na delu, da su oni toliko pojeli svoju vrednost da sada planiraju da prodaju i stubove, dakle, u celom regionu, zato što nemaju ni plate da isplate. I onda vi kad imate generalnog direktora Telekoma koji se hvali kako neviđeno dobro posluju, to mi liči na Sinišu Malog koji se hvali kako neviđeno dobro ide Srbiji jer je ponovo uspela da se zaduži. Pa što se zadužujete ako nam tako dobro ide? Tako je i sa Telekomom. Zašto prodajete stubove ako vam tako dobro ide? Zašto pravite paralelne kanale ako nemate problem sa demokratijom i sa slobodnim informisanjem? Da ne pričam naravno o nelojalnoj konkurenciji, o pritisku, tome smo svedočili mesecima, kako korisnike SBB-a pokušavaju da prevedu čak i besplatno u svoju korist. Ali to vam izgleda tako da... Znate šta vam to pokazuje? Zašto stalno govorim da su isisali, ispumpali sav novac iz Telekoma. Kada ste vi dotle došli da planirate da prodate stubove, to znači da nemate elementarnog novca za osnovno poslovanje. Jer to znači da vi prodajete rođenu kuću ili stan jer ste ostali bez para da biste dobili veći novac u tom momentu, a onda ćete opet da koristite tu kuću i stan tako što ćete da plaćate rentu tom novom vlasniku kome prodajete vašu rođenu kuću. Jer vi morate da koristite te stubove. Kao i ovde, morate negde da živite, ali ćete onda plaćati rentu, a ovamo ćete na kratak period izvući više novca. I u prilog tome, možda mi je to možda je značajno da pomenem. Ja sam inače na sudu već jedno 2 godine baš sa direktorom Telekoma Vladimirom Lučićem i nekako imam satisfakciju što mi je to dokaz da sam bila u pravu svemu što sam govorila, jer on mene tuži za otkrivanje poslovne tajne, znači ne za neistinu, nego time potvrđuje da sve što sam iznosila i što sam govorila je tačno, ali moj problem odakle ja to znam. U stvari, ko mi je izvor? To pokušava da sazna, a ja sam rekla sudiji, pošto me tužio i tužilaštvo za organizovani kriminal u Crnoj Gori, pa ovde isto tako u Srbiji, imam 3, ja mislim, prijave s njegove strane, da ja nisam u poslovnom odnosu sa Telekomom. Ne mogu ja da odam poslovnu tajnu, ali kada ona dođe do mene, ona postaje javni interes. Ja sam dužna da govorim o tome kao predstavnik građana i naravno da demontiramo ceo ovaj sistem koji je sahranio i Telekom i EPS i sva velika javna preduzeća. Hajde da se vratimo na kampanju. Dakle, svaki dan ste u kampanji. Vaši predstavnici su danas bili na Kosovu i Metohiji, bili su u Gračanici. Sutra smo u Užicu, u Čačku. Dakle, svakog dana idemo. Dobro, dakle da, i sada će to tako ići sve do sljedećeg četvrtka, tako kada počinje izborna tišina. Ono što sam vas pitala na početku, dakle, sada smo skrenuli pažnju na to da ljudi neće vidjeti neke stvari, da neće biti upoznati sa nekim stvarima. Sinoć je manje više ceo utisak nedelji bio posvećen tom potpuno neviđenom do sada slučaju krađe identiteta, kako je to vrlo konkretno okarakterisala Jelena Zorić, jer se o njoj lično i radi. Koliko su ljudi svesni kada dođete, kada pričate sa njima, koliko su svesni toga? Jasno mi je da su svesni toga koliko treba da plate hranu u prodavnici. Toga smo svi svesni. Ali koliko su svesni svih ovih drugih važnih pitanja? Jesu, zato što mi u tu, da kažem, karavansku kampanju idemo baš kao neka zamena, da kažem, za RTS. Pošto vašu televiziju ili N1 ne mogu da vide u gotovo 2/3 maltene Srbije. I mi smo, odlučivši se za tu vrstu kampanje, zapravo preuzeli na sebe informativnu ulogu između ostalog, jer je to jedini način da dođete do građana i da im objasnite da je moguća smena ove vlasti, da ima nade i da je najvažnije da izađu na izbore. Ali oni pokazuju iznenađenje kada im to kažete ili su to stvari... Nisu videli, rekla bih možda, nadu da je ova vlast smenjiva. Jer vi sa svim ovim, oni znaju, svako zna na lokalnom nivou kako se ponašaju u javnim preduzećima, kako ih ucenjuju, kako ih pritiskaju. Još i u malim sredinama to mnogo teže. Ali ubijali su time veru i nadu da je moguće smeniti ovu vlast. Sada vi vidite optimizam, vi vidite nadu, vi vidite odlučnost da se zaista stane na put ovom režimu. Ne postoji gotovo ulica ili, ako hoćete, kuća u bilo kom mestu, bilo kom selu u Srbiji koja nije bar nekog ispratila u inostranstvo, bežeći od nevolje, tražeći posao ili jednostavno ne pristajući na bezakonje, na kriminal, na korupciju, na nered u državi. I, znate, meni je, recimo, pre 2 dana mi je prišla jedna žena kada smo stali na pumpi tokom tih naših putovanja I kaže, gledala sam vašu izjavu pre nekoliko dana gde sam rekla ja ću prvi put sada biti potpuno lična. Kada me moje starije dete, koje je student druge godine na Medicinskom fakultetu u Novom Sadu, obavestilo da sa svojim prijateljima također razmišlja ili planira odlazak u inostranstvo, evo sada gutam knedlu, naravno, ja sam mu rekla, možeš, ok, složit ću se, možeš da odeš, da se izmeriš, da probaš, da saznaš, da se zabavljaš, da ti bude lepo, sve je u redu. Bilo koji razlog. Ali da odeš zbog politike, ja ne znam kako ću to da preživim. I ona kaže, ja sam vas slušala i svaki put kada vas slušam, ja se setim da uvek moram nekoliko tanjira manje na svom stolu da postavim za praznike, zato što su moja deca otišla. Ja mislim da je to dug prema našoj deci. Da ne dozvolimo da odlaze zbog politike i da je zato važno da 17. zaista izađemo u najvećem broju na izbore i da završimo sa ovom nevoljom koja je zaista unesrećila ovaj narod i ovo društvo. Postoji još jedna inicijativa. Za sam kraj, pošto ćemo pustiti priču posle vašeg gostovanja, koja ni na koji način nije politička, koja je inicijativa ljudi, ostvarenih ljudi u svom poslu, ljudi sa svojim imenom i prezimenom, koji su također negde doživjeli za svoju svrhu i kao negde i svoj poziv da u ovoj fazi svog života pokušaju da proputuju Srbijom, da pozovu ljude da izađu na izbore, ne govoreći im ni na koji način za koga da glasaju, ali negde da ih osveste u smislu šta su njihova prava, kako bi trebalo da izgleda demokratski sistem u jednoj državi. Pa me zanima inicijativa Proglas. Kako vam deluje? Sjajna stvar. Aplaudiram javno svaki put. To su ljudi koji su veliki autoriteti u našoj državi, koji ljudi vole i koji se angažuju na jedan specifičan način, upravo to što ste rekli, ne da im kažu za koga da glasuju, nego samo da im objasne koliko je njihov glas vredan i značajan i koliko je važno da se bar u izbornom ciklusu involvirate tako što ćete glasati, jer ono što je također uspjelo Srpskoj naprednoj stranci je da na neki način ogadi politiku ljudima i da onako imate deo ljudi koji kaže ne interesuje me politika, neću se mešati u politiku, pa ispada da samo niko ne treba se bavi politikom, nego samo Srpska napredna stranka. Dakle, oni mogu da se bavi, to je u redu, a svi ovi drugi su problematični, ne znam, stara lica i tako dalje. I to im je uspelo. Ili poruka svi su isti, a nisu svi isti, kao što nisu svi penzioneri isti, kao što nisu svi tužioci isti, kao što nisu svi novinari i mediji isti. Tako, dakle, generalno ne postoji branša gde su ljudi isti i ovi ljudi koji su svoj autoritet, svoje biografije, svoju snagu, svoju posvećenost opredelili da idu i nose glas i proglas, da animiraju ljude da izađu na izbore je ekstremno važna stvar, zato što, kažem, postoji ta također jedna kampanja da je Srpska napredna stranka godinama bila nesmenjiva. I onda ljudi kažu šta ću ja da izađem na izbore, oni su već to završili, vidite, platili su neke glasove, niko im ništa ne može, imaju većinu. Dakle, moguće je, vredi glasati, zaista se Srbija aktivirala na mnogo nivoa da objasni ljudima da je jako važno da izađu na izbore. Ja bih voljela da glasaju za listu broj 7, Srbija protiv nasilja, koaliciju nas 8 stranaka koji smo se ujedinili u borbi protiv nasilja, kriminala, korupcije za normalno društvo, u Beogradu za listu broj 3 i da dočekamo 18. u oslobođenom Beogradu i Aleksandra Vučića koji će biti sveden samo na svoje protokolarne nadležnosti ili što bi rekli samo da deli ordenja. Hvala vam najljepše što ste bili naši gošći. Hvala mnogo. Marinika Tepić je bila među nama. Sada posle tribina u Vranju, Leskovcu i Kosovskoj Mitrovici tokom vikenda inicijativa Proglas nastavlja da se kreće Srbijom. Trenutno se održava tribina u Kraljevu. Posećenost ovih događaja, činjenica da je ovu inicijativu potpisalo više od 167.000 ljudi, te činjenice govore za sebe. Sa druge strane, vlada li takvo interesovanje za kampanju koju vode opozicione stranke ili ona ostaje u ovim momentima u senci Proglasa? Vučić protiv Bjelogrlića. Neki su tako videli predizbornu kampanju u oči izlaska na birališta 17. decembra. Ipak, mogu li se kampanje vlasti, opozicije i Proglasa dovesti u vezu? I jesu li neke od ličnosti zaista u prvom planu? Mislim da je to potpuno pogrešna teza, zbog toga što ova kampanja ne treba da bude personalizovana. U njoj treba da učestvuju političke stranke koje će izneti programe, koje će reći šta su uradili ili šta nisu uradili, koje će podneti račun građanima i u Proglas je i pozvao građane Srbije da se uključe u javni život, danas u susret izborima, da učestvuju masovno na izborima i da se izjasne o tome kako žive i kako osjećaju probleme u ovoj zemlji. Nije ih pozvao da se glasaju za bilo koju političku stranku. Nije se kandidovao na izborima zbog toga što Proglas nije politička organizacija, niti je skup ljudi koji imaju političke ambicije i želju da se domognu nekog političkog mesta. Velika izlaznost je ono čega se vladajuća koalicija, odnosno Srpska napredna stranka, najviše plaši. U tom smislu mislim da je Proglas onaj klin koji bukvalno udara u temelje te neke strahova, da kažemo, vladajuće koalicije. Ipak, jesu li kampanje opozicionih lista pomalo ostale u senci širenja Proglasa Srbijom? Ja ne bih rekao da te kampanje ugrožavaju jedno drugo. Rekao bih da su tu kompatibilne stvari i da Proglas kao jedna grupacija koja ne učestvuje direktno na izborima u smislu da se za njih glasa itd., da oni postiču građane na jedan građanski aktivizam u smislu glasanja i mislim da mogu, da imaju veliki potencijal da izvuku neke grupacije iz apstinencije. Proglas je potpuno drugačije formatiran od bilo koje političke organizacije, uključujući i opozicione političke stranke. Ja primećujem u mnogim sredinama da su tribine Proglasa veoma posećene, primećujem da je Proglas veoma prisutan u javnosti. Mislim da je to zbog toga što su ljudi prepoznali da je to dobar model kako može se prevazići kriza. Dakle, taj poziv na kritičko mišljenje, na obnovu društvenog dijaloga i na stvaranje pretpostavki da se ljudi slobodno izjašnjavaju o političkim društvenim pitanjima, to je ljudima bilo potrebno. Ljudi su se zaželili razgovora. Šta kaže deo opozicije okupljen oko liste Srbija protiv nasilja? Da li građane više motiviše opozicija ili pokretači Proglasa? Mislim da ih motiviše i jedni i drugih motivišu. Hteo bih da se zahvalim, čestitam, uzmite, ne znam ni koji reći da iskoristim ovim ljudima koji su svojim autoritetom, biografijom, imenom i prezimenom izašli i rekli mora bre ljudi da se glasa, mora se menja u ovoj zemlji. Moramo da imamo društvo u kome možemo nešto da menjamo. Marko Novičić, Televizija Nova. Sa čak 12 izbornih lista, Šabac je na vrhu u broju ponuda koje će se naći pred biračima na lokalnim izborima. Više kandidata će biti samo u Beogradu. Lokalni parlament u Šapcu, kao i većini lokalnih samouprava u Srbiji, je raspušten i Šapčani vanredno izlaze na birališta 17. decembra. Taj grad među prvima je na listi po broju kandidata na lokalnoj političkoj sceni. Na osnovu rješenja Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave 100.040 upisanih birača sa pravom glasa moći će 17. decembra da glasa na lokalnim izborima za 12 proglašenih izbornih lista. Novinar u penziji Ivan Kovačević kaže da veliki broj lista samo zbunjuje birače, te da većina, prema procenama, nije ni blizu cenzusa. 12 kandidata na izbornom listiću služi da zaludi normalan svet. To je potpuno normalno da u Šapcu bude toliko, zato što su se sve stranke razdelile, podelile i uglavnom iz Beograda stiže direktiva kako i šta oni treba da radi i s kim treba da funkcionišu. Iako se mesecima govorilo o referendumskom biranju između svega nekoliko lista, da će birači imati sa jedne strane vlast, sa druge opoziciju, trenutna situacija daleko je od toga. Očekivalo se da ovi izbori budu referendumski, međutim, napravljeno je tako da to sigurno neće biti. Tu su kumovali i ovi koji su na vlasti i ovi koji su u opoziciji, jer ovi iz opozicije nisu mogli da se slože da to bude tako i da građani imaju jednu opciju za koju će glasati. Vlast je namjerno išla na to razvodnjavanje i što veći broj tih partija da bude, da bi građani bili sluđeni, da ne bi znali za koga će da glasaju i ko je ko u celoj priči. Poznavaoci prilika tvrde, ovakva situacija trenutno ide u prilog samo vladajućoj koaliciji, te će se glasovi bespotrebno rasipati. Očito da se Srpska napredna stranka plaši ovih izbora i plaši se da će izgubiti vlast. Oni sami znaju šta su i kako radili i znaju da to što su radili nije dobro za građane. Tako da su zadržali te male liste koji su njihovi koalicioni partneri bili u dosadašnjoj vlasti i od kojih očekuju da raspu glasove, da odvuku neki određen broj glasova koji će u nekom slučaju, eventualno ako ne pređu cenzus, opet pokupiti oni kao i računaju da će biti prvi na listi. Đorđe Mijailović, Televizija Nova, Šabac. Idemo mi kratko na reklame, a onda ćete saznati. Šta je od svega što je obećavao Beograđanima ostvario gradonačelnik Šapić? I kako bi trebalo da izgleda budućnost našeg glavnog grada? O tome u temi sa Dobricom Veselinovićem i Ratkom Ristićem. Aleksandar Šapić je nebrojeno puta izašao u javnost za vreme svog kratkog mandata, a za to vreme je ipak uspeo da u rekordnom roku ne ispuni obećano i da porekne izrečeno. Ja sam dolazeći gradonačelnik, nisam odlazeći. Samouveren je Aleksandar Šapić u svojim izjavama. Samouveren je i kada najavljuje roditeljima besplatan engleski jezik za predškolce, prečišćivače vazduha u vrtićima i školama, iako je do sada od tih obećanja ostalo samo mrtvo slovo na flajeru. Iz vaspitno-obrazovnih ustanova Šapić je na listu obećanja dopisao i gradski prevoz. I dok za narednu godinu najavljuje gasnu stanicu za oko 100 zglobnih autobusa, Beograđani ukazuju na velike gužve i nebezbedne autobuse na ulicama. Šta bi popravila? Pa možda neke autobuse koji su baš dosta stariji, da se to malo više ispita. Da malo češće idu autobusi, da ne čeka se tako dugo i kad uđete ne može dišete unutra. Autobus su krševi koliko vidim, tako da trebalo bi poraditi na tome. Čekaš ovdje pola sata, sat vremena. Šapić se ne vozi i autobusima. Verujem, ne verujem. Mi polako ulazimo u doba safarija. Ja mislim da će dolaziti stranci ovde da se voze autobusom, da vide šta će im se desiti. Da li će se preturi na glavu, da li će... Ovo otkačinjanje zgloba, prikolice, to se nikad u Beogradu nije dešavalo. Uhvatio se Šapić i za projekat povezivanja Novog Savskog mosta i tunela do Dunavske padine. A nedavno je Beograđanima obećao da će do januara biti gotova i nova autobuska stanica u bloku 42, a koja godinama nije pomerena sa mrtve tačke. Slušaju građani šta priča, ali ga eksperti i čuju. Šapić je portparol, ali koga, ali čega, pazite. Znači on lepo saopštava. Ali mi nemamo ni jedno stručno ime koje će reći ja sam uradio predlog metroa. Nemate ga. Nemate ga i niko se ne istura od tih koje imate, oni se ne isturaju jer i ne znaju. Znači, oni su u senci nekoj, a ovi koji bi mogli da kažu i nešto da kažu, oni su davno isključeni, ispljuvani, kako god hoćete. Reciklirao je Šapić i obećanje predsjednika Srbije iz 2020. i najavio da će se na potezu od Kvantaške pijace do ulaska na Pupinov most, umjesto raskrsnica sa semaforima, graditi kružni tokovi. Dosta je obećanja, ali sad vidimo se. Kome da verujem? Te da mu verujem? Ništa im ne verujem. Čim se pojavi na ekranu, ja promenim. Odmah po preuzimanju najviše funkcije u gradskoj vlasti, Šapić je najavio da će se obračunati sa ruglom na reci, te da više neće biti nelegalnih splavova. Ovo što je radio Aleksandar Šapić za svog mandata je bio jedan, da kažemo, poprilično bahat i nepromišljen pokušaj rešavanja tog celog pitanja, više i isključivo zarad nekih propagandnih njegovih ciljeva. Ipak, bez obzira na sve, Aleksandar Šapić će već za 13 dana imati priliku da testira podršku i uvidi da li je i do koje mere izneverio Beograđane. Anita Ikanović, Televizija Nova.